Aleksandar Šoštar, bivši srpski vaterpolista, rođen je 21. januara 1964. godine. Igrao je u reprezentaciji Savezne Republike Jugoslavije, koja je na olimpijskim igrama 2000. godine osvojila bronzanu medalju, a sa reprezentacijom SFRJ 1988. godine na olimpijskim igrama osvojio je zlatnu medalju. Igrao je na poziciji golmana. 2001. godine dobio je zlatnu značku sporta, nagradu za najboljeg sportistu u Jugoslaviji, a Jugoslovenski olimpijski komitet ga je proglasio za najboljeg muškog sportistu. Trenutno obavlja funkcije predsjednika vaterpolo kluba Partizan i predsjednika Sportskog saveza Srbije. Sada kada radite posao koji se tiče budućnosti sporta, a iza vas je briljantna sportska karijera, onda i da vas pitam šta je teže, biti rukovodilac ili sportista? Tačno sad kao i predsjednik vaterpolo kluba Partizan i predsjednik Sportskog saveza Srbije mogu da kažemo s moje strane, ja kažem pravi odgovor na takvo pitanje, s obzirom da sam radio i kao direktor uprave za sport, pomoćnik ministra u Ministarstvu omladine i sporta, mogu da kažem da je mnogo lepše biti sportista. I to ne samo po prirodi onoga čime se čovjek bavi, nego zbog toga što je to nešto što čime se krene već u ranoj mladosti i onda kada vi praktično od malih nogu imate taj neki razvojni put u nekom sportu, u ovom slučaju konkretno u vaterpolu, pa kada se još posle kroz taj sport dođe do nekih visina, do samog vrha, do medalja i tako dalje, onda je to nešto što, verovatno i zbog svih tih godina i vremena kada se krenulo, ostaje u mnogo lepšoj uspomeni nego ono što dolazi posle. Sigurno da i ovo jeste, znači kao i svaki drugi poziv koji neko izabere, jeste i lep, interesantan i prija, ali kažem, meni lično je mnogo lepše bilo kada sam bio sportista, bez obzira što sada sa ove pozicije zaista mogu da se, i to je ono što čini ovaj sadašnji moj poziv lepim, mogu da se uradi dosta stvari koje će tim nekim novim, mladim generacijama pomoći da opet i na isti način ili još bolji način nego što je to bilo u moje vreme, prođu kroz sitan taj ciklus i da se oni nekada za nekih 20-30 godina sećaju kao i ja sada tog vremena kada su bili aktivni sportisti. Kao dokazani sportista sa jedne strane i rukovodilac o čemu smo sada pričali sa druge, onda vi zasigurno znate kako se to postiže i šta je zapravo sve potrebno da bi čovek bio uspešan i dokazan i u jednom i u drugom. Pa postiže se na isti način kao i svakoj drugoj sferi delovanja i rada i onome što nije sport, tako isto i ovde. Onaj ko radi, ko planira, ko ulaže u sebe, rekao bih, naravno da kasnije dolazi i u poziciju da može i da se bavi tim svim stvarima kojima se bavi po završetku karijera. Zašto ovo kažem? Zato što je karijera praktično za jednog vrhunskog sportista, pogotovo nešto što je ograničeno karakter. Vremenski je ograničeno. Prema tome, kada sportista završi svoju karijeru, on kreće u neki novi život. Najidealnija kombinacija je kada za vreme te karijere već stekne određeno znanje ili zvanje kroz škole, da bi mogao u taj neki novi život da potpuno spreman za korač. To što je neko bio vrhunski sportista, u odnosu na nekoga ko nije bio vrhunski sportista, daje nam jednu jako dobru početnu poziciju i uspravu. Tu neku kvalifikaciju mi možemo da startujemo, ali ukoliko u tom momentu, pošto imamo mnogo bolju početnu poziciju nego neko ko nema ime, nema medalje itd., ali ukoliko, znači da bi opet i u tom poslu došli do vrha, moramo na isti način da radimo kao što smo radili kada smo počeli da treniramo bilo koji sport, koji sport da se bavi, zato što je to nešto što je novo, to što sam ja dobro branio nije značilo samo po sebi da ću da budem i dobar rukovodilac. Naravno da sam imao prednost u odnosu na nekoga ko nije na taj način bio u vaterpolu kao što sam bio ja, ali da nisam opet učio i da nisam opet radio, sigurno da ne bi neki duži vremenski period ostao tu gde jesam i dan danas, evo posle 12 i po godina. Prema tome, kako kažem i za sebe, tako mislim i za svakoga, znači odlična je početna pozicija,
mislim da treba da razmišljamo i zaista ima sportista koji razmišljaju na pravi način da tokom svoje karijere završavaju škole ili to neminovno da se uradi, zato da kad završe karijeru mogu da krenu u neki novi život. Da li će to biti nešto što je vezano za sport ili neće biti nešto što je vezano za sport, uopšte je, kažem, to nije ona, nije presudno. Najbolje je kada ti vrhunski sportisti na taj način tako kvalifikovani i sa takvom željom za dokazivanjem opet ostanu u sportu da rade, evo da je to pravi rezultat. Ali ako ne ostanu u sportu, opet moraju u nekom drugom pozivu da imaju tu neku kvalifikaciju da bi taj posao mogli da rade, a opet moraju da imaju tu želju i tu predanost da bi opet i taj posao novi koji započnu radili na najbolji mogući način. Ali verujem da nije bilo sve tako jednostavno i lako, naročito ne na početku, ali želim sada da se vratimo na sam početak, na detinjstvo i da krenemo od Niša prema Beogradu. Pa ja sam rođen u Nišu, ali nema tu nekog perioda mog života koji se ja provodio u Nišu. U stvari je bila samo prva godina, ja sam se rodio u Nišu, iz razloga što je meni majka iz Niša, tamo su bili njeni roditelji. U momentu kada je mama trebala da se porodi ovde u Beogradu, mama i tata nisu imali rešeno stambeno pitanje, zato je mama otišla u Niš da se porodi, zato sam se ja rodio u Nišu i posle godinu dana sam onda sa mamom praktično došao u Beograd. Tako da tog nekog detinjstva provedenog u Nišu nije ni bilo na taj način. Naravno da je bilo na način da sam ja, posle dok nisam krenuo u osnovnu školu, jako, jako puno vremena provodio kod babe i dede u Nišu, sa njima bio preko leta u toku godine i tako dalje. Posle kad sam krenuo već u osnovnu školu, onda se to svodilo samo praktično za vreme raspusta. I, kažem, ja sam sa godinu i dva, tri meseca već donesen u Beograd. Tako da sve ono što ja pamtim za neko moje detinjstvo, sve je to vezano za Beograd. Znači, mi smo se 67. godine doselili kod Šest Kaplara na Novom Beogradu, u stanu od 29 kvadrata. U dvorištu je bila osnovna škola u to vreme Josip Broz Tito, tako se zvala. I mogu da kažem da se meni zaista detinjstvo bilo izuzetno. Sve ono što sada znamo da je Hotel Hyatt, Intercontinental, Sava Centar, u to vreme to nije postojalo, Gazela, ništa nije postojalo. Mi smo se tamo zaista jako, jako lepo igrali, brali bambuse, pecali i tako dalje. Ja sam posle krenuo u tu osnovnu školu. Po završetku osnovne škole upisao 10. gimnaziju koja se isto nalazi u 21. bloku. Završio 10. gimnaziju i onda posle toga upisao Mašinski fakultet. Beograd je zapravo prekretnica u svakom smislu, pa tako i u onom da li ćete igrati košarku ili ćete ipak izabrati vaterpolo. Pa kakve su sve tu dileme sportske bile? Znači, bila kao i sva deca, pošto smo u školskom dvorištu, znači taj praktično ispred kuće, imali dva rukometna trena, odnosno trena za mali futbal, imali smo košarkaško igralište i onda normalno deca po deca, mi samo igrali futbal i košark. I ja sam sa svojim, sa još dva drugara iz odelenja otišao na Banjicu, prijavili smo se u školu vaterpolo kluba Partizan, pošto jedino i tamo smo i mogli da odemo ako smo imali želje da se bavimo vaterpolom. I onda smo krenuli da treniramo. Jedan drugar je odustao već posle nedelju dana, drugi je se zadržao par meseci, a ja sam ostao praktično i do dan danas gore na Banjici. I onda opet sam u slobodno vreme izlazio napolje u dvorište da se igram sa drugarima. Igrali smo i košarku, naravno. A košarkaški klub Ušće, koji je imao u to vreme izuzetnu generaciju mladih i pionira i kadeta i juniora, koji su zaista bili su u staroj Jugoslaviji, znači na jednom vrlo, vrlo zavidnom nivou, oni su trenirali upravo u tom školskom dvorištu. I onda, pošto ja sam za školu, za odelenje igrao na školskim takmičenjima, igrao sam košarku, onda je trener, sa vreme treninga koje je Ušće tamo radilo, on je mene pokušao na svaki mogući način da kao kooptira da ja počnem da se bavim košarkom, dok su oni trenirali jednom košaru i meni dao loptu, pa da ja ubacim na drugom košaru i tako dalje. Ne bili me animirali da ja počnem da igram košarkom, međutim ja sam jednostavno počeo vaterpolo, to je nešto što će me moj otac zaista naučio i rekao mi je kad kreneš s nečim, onda to treba ići da završiš kako god. Nije on naravno imao ideju da ja mogu da dođem
do tog nivoa do koga sam došao, ali mu je bilo bitno da ne započinjem stvari i nedovršenih ostavljam i mislim da to je jedna jako korisna stvar koja me ona uči. Pričali ste o tome kako ste zapravo započeli vaterpolo i kako ste na neki način i zavoleli, a kako su drugi reagovali na vaš izbor, naročito vaši roditelji? Žalili smo o tome da, da kažem, malo pre sam rekao, znači da istrajem i da ne ostavljam stvari nedovršene. Znači, naravno da kao i svaki 14-godišnjak, 15-godišnjak, 16-godišnjak sam, teo sam jedno, barem jedno 50 puta da ostavim vaterpolo. Da je bio neki drugi sport, vratno i drugi sport. Zašto? Zato što sam smatrao da moji drugovi imaju mnogo više slobodnog vremena nego ja. I naravno da kasnije sa nekih 25-30 godina sam shvatio da ja ništa nisam izgubio ili bilo ko drugi ko se bavi sportom u odnosu na svog vršnjaka koji se ne bavi sportom, ali u to vreme mi je teško to bilo objasniti. E tu su roditelji bili ti koji mi nisu dali da prekinem sa treningom i ove ponavljanje. Ne zbog toga što su oni mislili da ću ja postati to što sam postao, nego zato što jednostavno su htjeli da me nauče da kada se krene sa nečim, kada nešto počne da se radi, ta stvar i treba da se dovrši, pa kada se dovrši, onda se prelazi na nešto drugo. I tako naravno sam imao podršku i naravno da sam imao i ogromnu pomoć. Kada sam išao po svepodnevnu školu, u treninzi su počinjeni u 7 sati, tata me uvek čekao ispred škole da bi me odvojeno trening, da ne bi kasnio, posle smo se vraćali autobusom, nije to ni bitno, ali da bi stigao na trening i da bi zakasnio samo pola sata, ne sat i po vremena bi bilo onda bespredmetno da dolazim na trening. Tata me čekao svake nedelje, svaki dan kada sam išao posle podnevnu školu da me odveze na trening da ne bi kasnio. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i PEX kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke. Kurirska služba PEX. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Kurirska služba PEX. Za vaterpolo se kaže da je to sport intelektualaca, pa ste tako i vi se opredelili za mašinstvo, dakle niste zapostavili obrazovanje. A kako ste sve to uskladili, da s jedne strane završavate fakultet, a s druge da se posvetite i sportu u onoj meri u kojoj je bilo potrebno, a da se postižu dobri rezultati? Pa znate kako, ovo što ste rekli za vaterpolo jeste tako i prijatno čuti, pogotovo što sam ja iz vaterpola, ali ja lično mislim da je to znači odluka svakog pojedinca i želja svakog pojedinca i predanost svakog pojedinca da uporedo sa jednom aktivnom sportskom karijerom završi školu. Prema tome to ne može samo da bude u vaterpolu, to može da bude u bilo kom drugom sportu i mislim da imamo slučajeve i iz drugih sportova. Vaterpolo ima tu neku da kažem tradiciju, znači zaista ima veliki broj da kažemo vaterpolista koji su još u toku karijere završavali fakultete i dalje nastavili. Upravo iz ovog razloga što sam na početku rekao, znači to je bila i s moje strane neka priprema za život koji dolazi posle. Bez obzira što ja tim putem nisam išao i to možda, kažem, znači, ne mogu da kažem da mi je žao, ali jednostavno volio bih da sam i to mogao negdje da probam, ali naravno da ne mogu da se rade tri stvari istovremeno. Ali čitava moja ideja je bila da ja po završetku karijere zaista se bavim poslom mašinskog inženjera, na kraju krajeva, zato sam i završio taj fakultet i uradio sve ono tokom svih tih godina studiranja. Znači, kad kažem, ja sam absolvirao u roku, ali tih 4,5 godine zaista jeste bilo vrlo naporno. Zašto naporno? Zato što smo imali trening 2 puta dnevno, zato što sam ja čitav dan provodio na fakultetu, ujutru odlazio na banjicu, od 7 do 9, sa banjice odlazio na fakultet, vraćao se uveče na trening od 7 do 9 i tako 4,5 godine. Ali zaista sam imao ideju da vaterpolo kao vaterpolo kada završim karijeru, čak mi je ideja na početku bila, jer to je bilo nešto što je normalno da igram do neke 31. 32. godine, pa posle toga već odmah da počnem da radim. Ja sam potpuno otišao nekim drugim pravcem, igrao sam do 39. godine, jer se jednostavno stvari tako poklopile i onda ostao u sportu i praktično nigde nisam se bavio inženjerskim poslom, ali mislim da mi je to samo po sebi što sam završio mašinski fakultet jako puno pomoglo u svemu onome što na kraju krajeva i dan danas radim. Zašto? Zato što svaki fakultet kada ga završite da neki sistem rešavanja određenih problema. Tako najjednostavnije da kažem, znači kada postoji problem bilo koje prirode, znači
postoji način kako taj problem se rešava, znači koraci. E to je ono što vas fakultet nauči i ja zaista, bez obzira što ne radim kao mašinski inženjer, jako puno mi koristi to što sam završio taj fakultet. I dok ste uporedo trenirali i studirali, je li bilo onih dilema da vas ponese novac pa da nekako razmišljate o tome i da napustite fakultet ili da napustite sport? Sad to možda je sreće ili nesreće, pogotovo u to vreme tih nekih početaka kasnije je naravno bilo to mnogo drugačije, ali u poređenju sa nekim drugim sportovima mislim da vaterpolo nije baš, možda nije to sad ovako lepo da se kaže za nas koji smo u vaterpolu, ali u poređenju sa drugim sportovima, znači koji nisu isto tako krivi za to, nego je čitavo javno mnjenje, ne govorim za nas, nego na svetskom nivou nešto što kreira taj neki ekonomski faktor u svakom sportu. Vaterpolo je dosta i za, recimo, fudbala, košarke, rukomet u nekim zemljama i odbojke u nekim zemljama. Međutim, moglo je da se zaradi. A u onom početku i početku tog, da kažemo, nekih stipendija koje su bile, to je bilo jako lepo za mene u odnosu na moje vršnjake koje nisu imali taj džeparac, ali to nije bilo apsolutno ništa ekstra što bi me na neki način odvuklo misli od toga da sada više ne treba uopšte da razmišljamo o školi. Tako da, koliko, da kažem, je bilo neisplativo s jedne strane, pošto to nisu bile neka ekstra sredstva, s druge strane je bilo i dobro jer jednostavno svi smo ostali prizemljeni, tako da kažem, i svako išao naravno svojim putem, za mene lično normalno je bilo da treba da završim fakultet, a kasnije, kada sam otišao u inostranstvo i tako dalje, onda je bilo prilike da se zaradi. I opet ponavljam, ne na tom nivou kao što je slučaj od drugih sportova. Sećate li se prvog novca koji ste zaradili od vaterpola? Ne sećam se tačno, nastao sam ga potrošio i ne sećam se sad više koje su to sredstva i u kojim je to dinarima, da kažem, bilo. To je bilo 83. godine kada sam se vratio iz vojske praktično. To je bila neka stipendija, ne mogu tačno se setiti, a potrošio sam ga sa drugarima iz srednje škole, da kažemo, tako što smo otišli na piće, eto tako, to otprilike je bilo. Odigrali ste 365 mečeva za reprezentaciju, to je cela jedna godina praktično. Šta je sve tu stalo? Verujem da je bilo i onih tužnih i srećnih trenutaka. Kada bi trebalo sada da kažete koji su vam bili srećni trenuci kada ste se izuzetno radovali i oni tužni kada ste patili zbog izgubljenog meča, izgubljene utakmice, šta bi to bilo? Pa ono što se tiče svih pobjede, ja bih svaku zlatnu medalju i svako prvo mesto bilo sa reprezentacijom, bilo sa klubom koje su osvojeni, jako teško da može se napravi razlika i poređenje između jedne zlatne medalje i druge zlatne medalje. Naravno, u nekoj hijerarhiji zlatna olimpijska medalja je najznačajnija, ali isto tako da onaj unutrašnji osjećaj kada se ostvari pobjeda, znači, bilo na olimpijskim igrama, bilo na svetskom prvenstvu, bilo u kupu šampiona je potpuno identičan. Prema tome, svaki taj moment je bio za sebe i ne može da se između njega pravi razlika. Ono što jesu, bilo je naravno i teških trenutaka, odnosno trenutaka kada se izgubi. To mogu da kažem dva puta za redom, 87. i 88. kada smo sa Partizanom ispadali u polufinalu kupa šampiona u Špandu, a to su bile zaista dve ovako dosta traumatične i situacije i naravno mogu da kažem da po završetku sankcija bila je jedna, da kažem, polusrećna epizoda sa učešćem na olimpijskim igrama u Atlanti. Znači ja već tada 4 godine nisam igrao za reprezentaciju, od 92. do 96. pa onda od 97. do 2000. nisam igrao za reprezentaciju, praktično što je 2000. vratio reprezentaciju. Tako da bi taj broj od 365 bio mnogo već. Ali te 2000. godine u Sidneju u olimpijskim igrama, poraz od Mađara u polufinalu i praktično odvajanje se znao da su to za mene posljednje olimpijske igre. I bilo bi, znači imao nevjerovatnu želju da ponovimo ono što smo 12 godina ranije ostvarili zlatnu medalju u Seulu. Međutim, izgubili smo od Mađara u polufinalu i to je isto za mene bio jedan jako, jako težak trenutak.
Balkan Auto, prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992. Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila. Licitirajte željeni automobil iz svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Osvojili ste medalje na olimpijskim igrama, donosili ste odličja sa evropskih i svetskih nadmetanja. Podsjetili smo se one zlatne medalje osvojene 1988. godine u Seulu, zatim bronzane iz 2000. iz Sidneja. Jeste li u tim trenucima razmišljali o dočeku i kako će vas nacija ovde dočekati kada budete stigli sa tim medaljama? Ja lično, da kažem, najiskrenije nikada nisam o tome razmišljao za vreme samog takmičenja. Naravno da u nekom pripremnom periodu sve te stvari prođu kroz glavu i u razgovoru sa kolegama, odnosno sa saigračima i tako dalje. Ali u momentu kada je takmičenje u pitanju, ono na šta je, na čemu jeste fokus i koncentracija, to je onome šta treba vi da uradite, šta protivnik može da uradi, kako u odnosu na to šta protivnik uradi, vi treba da reagujete. To su stvari o kojima se razmišlja za vreme samog takmičenja. A onda posle toga, naravno kada se završi najbolje moguće način, onda se razmišlja i o ovom. Ali za vreme sigurno ne. Ja sigurno da to nije nešto što može bilo da vam pomogne, čak bi ili da šteti. Jednostavno, to nije tema za momenat samo takmičenja. Uvek od vaterpolista očekujemo najviše. A da li im dajemo dovoljno? Pa ja mislim da dajemo dosta, ali mislim da može da se da još više, pogotovo za vaterpolo. Vaterpolo jeste naš najtrofejniji sport. I naravno, kada postoji jedna teška situacija, kako se mi sada nalazimo, kad kažem sada, ne mislim na današnji dan ili ove godine, već dugi, dugi niz godina iza nas, onda naravno da i svako drugi za sebe misli isto tako kao što ja kažem za vaterpolo. Ali ako gledamo, realno zaista jeste vaterpolo najtrofejniji sport i zato i kažem da bi trebalo više i da bi moglo, i da bi moglo više, ali da se odvaja, i to je isto ono što treba da se poruče, odvaja se dosta. Ono što je važno, važno je da se tu napravi jedan dobar balans između onoga koliko se ulaže i onoga šta se vraća od tih ljudi u koje se ulaže. I zbog toga ja kažem da bi moglo da bude više u odnosu na ove rezultate koje je vaterpolo doneo dugi, dugi niz godina za nama. I ja sam siguran da će tako biti i u godinama koje dolaze. Mi jesmo, kao da kažem, nacija dosta onako i ambiciozni, što je dobro, a s druge strane nismo baš najrealniji, tako da onda recimo i te 2000. godine kada smo osvojili bronzanu medalju na olimpijskim igrama, to je eto tako. Nije to baš bilo kao nešto najbolje, pošto vaterpolo uvek može više. Isti slučaj je bio kada je u Atini osvojena srebrna medalja, pa kada je u Pekingu osvojena bronzana medalja, pa kada je prošle godine u Londonu osvojena bronzana medalja, sve se to navodno stavlja pod parolu da bi vaterpolo ipak trebao više. Ne, ja mislim da nije to dobra priče, da nije to dobra konstatacija. Znači, vaterpolo je sport koji je sa svakih olimpijskih, sa posljednjih, znači, od Sidneja, sa posljednje četiri olimpijade, doneo medalju, sa zadnje tri je jedini ekipni sport, znači Atina, Peking i London, sport, jedini ekipni sport koji je doneo medalju. Prema tome, odatle treba da pođemo i da je to zaista fenomenalan uspeh i ne treba da se, da kažem, onako malo za... nije otvoreno, ali malo zatamljeno, unižava to što je urađeno. Treba da se tretira na taj način kako jeste, da to je jedan fantastičan uspeh. Sigurno da bi bilo još bolje da je bilo zlato, ali osvajanje medalje na olimpijskim igrama jeste jedan fantastičan uspeh i tako treba da bude tretiran. Ja sam siguran da je vaterpolo, znači, u najužem krugu sportova od
koji država očekuje da donese medalju sa olimpijskih igara u Riju i zbog toga na kraju krajeva i na taj način treba da bude tretiran. Ovo je sada nekako i pomalo lično, ali moram da vas pitam, da li je Partizan zaista vaša najveća ljubav? Pa ja mogu, mislim, ne znam, najveća ljubav, ja sam čitao svoj život u Partizanu, mislim, to je nešto što je, što je potpuno, da kažemo, normalno, ako me pitate za koga navijam, da, navijam za Partizan, mislim, i to je nešto što je apsolutno normalno. S druge strane, malo pre sam rekao, kada smo otišli da se upišemo u vaterpolo školu, praktično nigde drugde nismo ni mogli da se upišemo nego u vaterpolo klub Partizan. Znači, vaterpolo klub Partizan jeste naš najtrofejniji sportski kolektiv, i jedan od, u svim sportovima, i jedan od tri ili četiri najtrofejnija sportska kolektiva u svim sportovima na nivou Evrope. I ono što treba, da ne bi bilo sad previše subjektivno, zato im hoću da budem realan, znači nije to nešto što smo mi sada, trenutno koji smo u Partizanu ili kada smo igrali u Partizanu, da smo mi isključivo za to zaslužni, nego su to generacije i generacije koje su prošle kroz vaterpolo klub Partizan od svog osnivanja nekih 60 godina pa do danas, koje su sebe ugradile u taj klub i koje su dovele do toga, znači sve te generacije zajedno i sa ovom mojom i sa ovim posebnim, i sa ovim generacijama koje su došle posle mene i sa ovom današnjom koje su napravile tu istoriju i postavile vaterpolo klub Partizan na to mesto. Ali isto tako mislim da sve ono što vredi treba da se poštuje, sve ono što vredi treba da se tretira na ovaj način, kao što sam malo pre govorio o vaterpolu. Prema tome, ako neko i u momentu kada se bude približio vaterpolo klubu Partizan, onda treba isto tako da bude i tretiran kao vaterpolo klub Partizan. Ali malo pre sam rekao da mislim da vaterpolo nije dovoljno tretiran na nakav način kakav zaslužuje, tako isto mislim da vaterpolo klub Partizan u odnosu na ovo šta predstavlja nije tretiran na pravi način kako bi trebalo da bude tretiran. Osim ovog o čemu smo pričali, u briljantnu sportsku karijeru stalo je i otvaranje vrata kuće slavnih za vodene sportove 2010. godine i još mnogo toga. Jeste li ostvarili sve? Pa, znate kako, ako gledam unazad, ostvario sam sve, ako gledam unapred, apsolutno nisam. Zašto? Zato što kada neko, ne ja, nego bilo ko po nekom mom shvatanju kaže sve sam ostvario, onda više prestaje da radi. Mislim, ja jesam, da kažemo, kao sportista osvojio zlatne medalje ili prvo mesto u svim takmičenjima koja postoje, to jesam. Jesam ostvario san da kao neki rukovodilac vaterpolo kluba Partizan, pošto to nisam uspio da uradim kao igrač, dođemo i popravimo se na krovove Evrope i osvojimo kup šampiona posle 35 godina i to jeste san. Sve ovo što se dešavalo sa reprezentacijom u svim ovim godinama, zadnjih deseta godina, bio sam i predsednik vaterpolo saveza i član upravnog odbora, tako dalje, svi ti uspjesi jesu na neki način isto bili moj san, kao što će biti i sledeće godine na Evropskom prvenstvu u Budimpešti 2016. godine u Riju na olimpijskim igrama. Ali zato i kažem, već sam rekao to sad što je unapred, znači bez toga jednostavno se završava priča, znači puno toga jesam uradio, mogu da budem zadovoljan, ali mislim da još je jako veliko i široko polje predamnom da mogu još mnoge lepe stvari da se urade. Kako vas doživljavaju na ulici? Osjećate li tu zahvalnost za ono što ste dali sportu? Pa sad ja ne mogu da pričam sa drugi, ja mogu da vam kažem za sebe. Mislim da me doživljavaju potpuno normalno, zato što vremena su se promenila u odnosu na onaj period kada sam ja igrao, znači ja sam praktično igrao u Jugoslaviji do raspada stare Jugoslavije, posle sam se vratio, bio sam u Bečaju još igrao u zajedničkoj državi Srbije i Crne Gore, ali na neki način mislim da sam kroz ovaj neki moj drugi poziv, jednostavno to je tako onda bilo, nisu baš nešto vaterpolisti bili medijski poznati zastupnici, mislim da sam sad malo te nepoznatiji nego onda kada sam igrao, odnosno prepoznatljivi na ulici. Ali potpuno normalno, mislim, jednostavno, kažem, ništa specijalno, nema ni nekih, nikakvih euforičnih izliva, ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu, jednostavno, potpuno normalno se ljudi, oni koji me prolaze, pita kako ide, kako i tako, eto, ništa specijalno. Sa podmlađenom ekipom Partizana ulazite u nove izazove i šta očekujete, imate li neki plan i želju? Ma, znate kako, ja mogu da kažem, kao predsednik vaterpolo kluba, nešto što je u stvari ambicija i želja svakog predsednika vaterpolo kluba Partizan, nešto što jeste tradiciju u vaspitanju
Nešto sam me naučio još od momenta kada sam počeo da treniram 75. godine u vaterpolo klubu Partizan i što će uvek biti, znači, ideja vodilja vaterpolo klubu Partizan, to je da se uvek ide ka ostvarivanju najboljih mogućih i najviših mogućih ciljeva. Znači, to je ono što je ambicija vezana za vaterpolo klub Partizan i ako me pitate, to je da budemo i prvaci države i da osvojimo kup Srbije i da budemo prvaci Evrope. Da li ćemo to biti ove godine, ako realno gledamo, jako, jako teško, odnosno na jedan, zaista jednu mladu ekipu, ali ekipu koja ima potencijal. Ambicija jeste da se ta ekipa zadrži barem jedno tri godine na okupu, a onda bi u tom periodu od tri godine, možda već sledeće godine, a možda i za dve, a možda i za tri, sigurno se ostvarili svi ovi rezultati o kojima sam sada rekao. Gospodine Šoštar, mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadar. Hvala na pažnju.